Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. Danas pričamo o nekim stvarima koje se tiču mog kanala, koje se, tako da kažemo, tiču i vas i koje jednostavno želim da odgovorim vama na ova pitanja. A jedno od njih je bilo glasilo zašto se ja i dalje bavim YouTubeom i zašto snimam MC. To je postavio komentar, ista osoba, tako da odlučio sam da odgovorim još jednom, da odgovorim u jednom njemu. Bavim se YouTubeom zato što jednostavno volim to da radim, zanimljivo mi je to, zanimljivo mi je editovanje, koje iskreno malo kad koristim, jer iskreno moj content koji pravim, trudim se da napravim što bolji content i da ne moram da bacam puno efekata, da toliko se drkam time, jer jednostavno mislim da content sam po sebi koji puštam je stvarno komfortan i gledaju, ne znam kako to da kažem, prijatan za gledanje, pogotovo ove nove stvari što hoću da radim na kanalu, što hoću da mutiram, ne mutiramo ili nešto kad psujem, da ne bude tih stvari, da budemo kao family friendly, jer dosta mama na ulici mi je reklo da mnogo psujem i da se mnogo derem. Dobro, to što se mnogo derem, to je moja stvar, ali to što psujem jeste malo moj problem. Iskreno ne osjećam se prijatno kada mi to kaže neka osoba čije dete gleda moje klipove, pa na primjer to dete počne da psuje i nekako to je moja krivica, jer oni gledaju moj klip i žele da radi to što i ja, naravno. Da li se baviti YouTubeom? Ne znam, mislim, radite šta hoćete. Ako se vama sviđa YouTube, ako se vama sviđa poenta YouTubea, to čime se YouTube zalaže, naravno, naravno, bavite se YouTubeom, radite šta je vama volja, jer najiskrenije to je najvažnije trenutno vama i svima, znači oko vas. Radite šta volite, ljudi, jer to je nešto stvarno divno. To je stvarno nešto divno kad radite nešto i kad se time osjećate popunjeno, kad se osjećate lepo time. Radite to što volite i nemojte da odustajete od svog sna. Naravno, meni je Muđa jednom rekao, nemoj da ulažeš pare tamo gdje misliš da ti se neće vratiti, ali iskreno nikad ne znaš kako, šta, gde. Jednostavno sada baviti se YouTubeom je stvarno svakodnevna stvar, to je postalo nešto sasvim normalno, ništa to nije novo, iskreno, i svako to može da radi, ali naravno ne može svako, treba tu karakter, treba tu harizma, treba humanost, najviše treba humanost, treba da budete svoji, da budete originalni, mada nažalost to nekad ne pali, pa onda eto, ko neki youtuberi isprozivate druge youtubere pa se proslavite time, ukradete neke fore pa se proslavite time, mislim, okej, sve to ide, sve je to okej. I onda meni neko psuje što sam ja otvorio engleski kanal. Ja sam otvorio engleski kanal zato što jednostavno nije tako u svetu kao što je kod nas. Znači, svugdje se prave fake drame, samo na Balkanu se pravi drama da se sruši nečiji kanal, da mu se da krst, zato što Balkan ima te iste gledaoce i Balkan jednostavno se sadrži od tih 3-4 miliona koji svakodnevno gledaju, znači sam cijeli Balkan, 3-4 miliona koji svakodnevno gledaju YouTube. Ove pesme i to sve u pičku, ma to dođe, prođe, to nije ništa. Dobro, skupiš ti 10 miliona, wow, razumeš, skupio si neki cash, kupiš neke opasne patike, neki Rolex, razumeš, ali to je sve na jedan dan. Znači, YouTube je nešto što ne znate šta će se desiti sutra, tako da djeco završite školu, nemojte se zajebavate. Iskreno, rekao sam, ako želite baš toliko YouTube, slobodno radite to što vas čini srećnim, jer to je najvažnije.
na svetu što iskreno može da bude, da se vi osjetite prijatno u svojoj koži, da ne slušate što vam drugi kažu, jer tako ćete otići do dna. Naprimjer, ja sam pao sa pregledima, sa svime i tu sam se baš skenjao, baš kao sad što sam skenjan iskreno. Možda ako je previše emotivno, molim vas izađite iz klipa, ili premotajte na tamo 5. minut, tamo počinje nešto veselije. Ako bude 5. minut, vidjet ću kako ću se osjećati tokom cijele ove priče. Tako da bavite se YouTubeom ako vam je to stvarno blizu srcu. Nemojte da počinjete YouTube zbog para. Verujte mi, neće vam se isplatiti. Verujte mi, ja volim ovo da radim i ja ne zarađujem od ovog. Ja imam posao pored, ja živim sa mojom familijom, nažalost izgubio sam oca 2013. ali mama mi je živa, mama je u Italiji, tako da bukvalno ja živim samo sa sestrom koja također sada nije kući. Tako da ja sam solo, tako da kažem, ali nemojte nikad da mislite da vas to sprečava u nečemu, to što živite sa roditeljima ili, sad sam puno skrenuo sa temi, ja se izvinjavam, tako je to kad pričate, razumiješ, kad otvoriš neku temu. Današnja tema je trebala da bude da li se isplati baviti YouTubeom, ali nazvat ću ovaj klip samo pričamo, jer iskreno raspričao sam se o svemu i svačemu. Također, na engleskom kanalu što sada doživljavam, to je ne na mom nego na onom popularnijem, što sada doživljavam, jeste da mi ljudi da su mi poslali jao kao koliko si ti divan, kao bar da sam ja ko ti, veruj mi ne bih hteo da budeš ko ja, kogod da to pomisli, jao da imam opremu ko što imaš, jao da imam ovo ko što imaš, jao da imam gitaru ko što imaš, da imam sto ko što imaš, da imam kuću ko što imaš ti. To je sve materijalno ljudi, to je sve samo materijal. Ja mjesec dana nisam izašao nigde iz kuće osim na posao, kući, posao, kući, posao, kuća, kuća, posao, znači nisam video sveta. Otišao sam svega na jedan rođendan i možda jednu žurku, ali poenta je u tome što ja sam se stvarno posvetio PUBG-u, 2 mjeseca što nisam objavljio, znači posvetio sam se toliko PUBG-u, znači toliko sati sam nabio da naučim taj skill, da naučim da igram, da mogu bolje da igram. Posvetio sam se CSGO, da igram što bolje, posvetio sam se LoL-u. Iskreno, što imam sad od toga? Igram bolje, definitivno igram bolje, posle toliko sati, brate, da ne igram, ne bi više, nema logike, razumeš, nema logike. Ali, iskreno, izlazite napolje iz kuće, nemojte samo da sedite kod kompjutera, mislim, nije to zdravo, nije ništa zdravo, iskreno ništa nije zdravo, ali izađite malo iz kuće, družite se više, nemojte samo da sedite za kompjuterom, to dolazi od mene, koji uvek sedim za kompjuterom, kažem, pokajat ćete se jednog dana što niste izlazili napolje ili nešto. Ja se ne kajem, zato što ja ovo želim, ali vi koji ovo, ne kažem ne morate, vi koji ovo ne volite toliko, nemojte toliko da sedite da se patite, jao, ne ide mi LOL, znaš, pičku materinu, ne ide mi ništa, jebem ti mater, znaš, nemojte to da radite jer jednostavno nije vredno toga. Ni oprema koju slupate, ni miš koji slupate, za to su vaši roditelji radili 2-3 dana, naprimjer za tasturu, evo moja tastura je koštala 7 i nešto hiljada, miš imam od 2013. Znači vidite ga, vidite koliko je star, vidite koliko je već, vidite koliko ima iskinutu boju i koliko je jadan, ali najbolji miš koji sam ja do sad imao. Tako da verujte mi, oprema što se tiče snimanja nije vam važna, ali nemojte da je lupate zbog igrica jer nije toga vredna. Mnogo mi je žao što ovaj klip ne mogu da napravim neki live, mislim mogu, ali trenutno nemam baš puno vremena, tako da nažalost ovdje ću završim ovaj klip. Pričali smo malo o svemu i svačemu, skrenuo sam sa ove teme na onu, sa roditelja, na snimanje, na opremu, na sve, ali verujte mi ljudi, sreća je najvažnija na svetu, tako da šta god
šta god vi želite, šta god vi zamislite u vašoj glavi, samo idite ka tome i ostvarit ćete to, jer jednostavno ja i dalje verujem da mogu da uspem na YouTube-u, zato što znam da mogu, zato što sam pametan dečko, što znam da se snađem, iako me niko ne reklamira, ne tražim to, jer jednostavno to mi je, ne znam, ne mogu da tražim da mene neko reklamira, jer to je meni poniženje nekako za mene. Ako neko želi da vas reklamira, on će to sam da uradi. Ja samo jednom pitao da me reklamiraju i nikad više, jer toliko dobar drug, a odbio me. Hvala lepo, ja i dalje mislim o njemu da je on jedan od najboljih youtubera, da je stvarno dobar čovjek. Ali da me odbije neko ko ga prati toliko godina, kome si inspiracija, razumeš, jednostavno ko te inspirisao da možeš da budeš bolji čovjek, da pomogneš ljudima i sjebete tako da dosta pričanja, vidimo se u sljedećem klipu, hvala što ste pogledali, ako želite još ovakvih klipova naravno ostavite like, šerujte ovaj video i subscribeujte se na kanal kako biste postali član najveće institucije na Balkanu. Ne znam zašto mi je to toliko dobar kraj. Ne, stvarno, ako želite subscribeujte se, a mi se vidimo naravno već sutra. Izvinjavam se ako sam smorio, ako sam bio previše emotivan, ali verujte mi, ovo nije ništa. Šta ja svima da kažem, treba bi mi jedan dobar live od 2,5 sata, koji ako želite, možemo da uradimo. Ako ovaj video skupi 50 lajkova, napravit ću taj live. Tako da šerujte, a mi se vidimo kasnije. Bye bye.